domaću rakiju, baje, došao sam ovdje neka. Jedan naš došao tu da donio tu rakiju, brate, znaš da me... Da mi je moju dušu osvježbala ova rakija, domać. Ja kako. Mali Srbi. A? Pa jem ga, šta ti kažem, sam sam na risku, nemam nikoga u pičku, mate. Nekad Milija Radović dođe, nekad. Nekad ga ima, nekad ga nema, čovjek ima... Nekad ima dva, tri. Dva, tri Radović. Savo otjec. Skaži Savo. Da, Miša. A u Moskvi si ti? Aj, onaj debel, ja. Ali oni klempovi. E, znaš kad imaš, trebaš da budeš na ploše ili... Promukli onaj. Daj, čekaj, jebim Boga, kako je? Ploše ili... Ploše Dilića. Metro. Imaš u pola sedam. Da. Ti sutra ne dočkaš? Ploše Dilića, daj da objasni kome, kogo imaš. Ja ti preko sto idemo. Čekaj, vodi mene. Pa nisti vu, pa da te on vodi. Ne znam, Buraz, ja. Pa nema Jular. Ne znam. Kako je? Pa imaš Jular, brate. Slušaj, te objasni tamo njemu. Ploše Ilića metro. Znači, ujutro ima električka, ide u pola sedam ujutro. Alo, da, ajde, čuješ mi sada. Metro Ploše Ilića. Kad, brate? Električku tamo, električka ovaj, tijet mi mora. Električka, pazi ovo je na električku kujeri. Da li idemo mi će? Če, gdje ćeš, čega da čovjek popije rakiju? E, ovdje ti je sve. Daj da mu dospijem rakiju, daj da dospijem čovjek rakiju. Znači, na ovdje... Ima jebote on, ne može dospijem, pa nije on umro jebote, pa da mu dospijevaš. Ovo me, malo mi se ispanta i Danko i Bojan i Dragan i svi. Kao memorijska kartica. To velika je. No comment. Gdje si mrkja? To nosim sa sobom, ne? Mrčo? Reci nešto za... To ono što izda kažem. Radio televiziju Crne Gore, brate. A popa nema, mi će. Ma šeđeđeš, čega čovjek popio rakiju? Odmah ustaje, brate, pogaso odmah. Aj kad dođemo kuć da središ neku ženu tamo. Ekstra, što je bajke? Pa može. Nisam protiv. Sve su to džaci prvaci moji, bajem. Sve. Joj. Svako objasni, ono objasni. Ne, prejak se. Gdje je Zoka? Šef od SDR, znači Zoran Nasiljević prejak. Mudo. Ja neki na radio. Prejak i mrča. Kaže Mark, imaš to danas da uradiš, kaj ako uradiš samo ćeš kući. Da li si ja uradiš to, ja spremio sam, ja idem kad oni idem. Gdje si nikad krenuo? To je kući. Kaj, znaš ti koliko onda vrijeme, rekao znam, rekao ja, što mi Mark rekao ja sam radio, ali kući. Ko je Marko Trkulja? Nije Marko Trkulja. Dobar. Marko Žan. Đurić, Đurić. A gdje je Trkulja? Evo, a evo mene, ja i on smo na Risu. Na Risu? Na Risu. Čelovi? A ne, Marko onaj tamo. Pa Marko ovaj, moj drug. Tvoj drugar onaj, iz ZSA. Ajmo, a? Brate, da neće ne vozim više. Čekaj, da bi popio čašu rakije. Što najviše